Super Voice di Pegart Studio. Kao i Đole malo uplašio, da. Ali imaš predivnu isto boju glasa i jako ti glas zvoni i nekako napuni kutiju tvoja ta boja i to je super i pravilno ga koristiš i sve je lepo. Vidi se, se malo uplašimo, si malo par falšića, da, ali to ništa nije strašno, ovdje pre svega nam bude lepo i lepo si to odradio i meni je stvarno divno zvučalo, tako da hvala. Hvala puno. Ti si, za razliku od prošlog takmičara, odabrao pesmu jer voliš ovu pesmu. Svestan si da, da je tvoja farba onako približna farbi Sergeja, jel tako? Da, da. Osjećaš se komforno i sigurno. I to je nešto što se vidjelo u odnosu na prošlog takmičara. Ove, to, to mi se dopalo. Dakle, ti već negdje vidiš šta bi mogao i šta te privlači, šta ti se sviđa. Bez obzira na tremu i na te neke sitne greške, uživeo si se, milovao si stomak, onako zažmurio si, pa si onako... Milovao je stomak jer je milovao dijafragmu. Dobro, sad nećemo u detalje zbog čega, ali bio si u trenutku i to mi se dopalo. Dakle, nisi baš dozvolio da te trema savlada, jako mi se to sve dopalo i samo napred, samo tako nastavi. Bravo. Hvala puno. Super si. Aleksa Jovanović i Đorđe Frajt, znaš što mi neko... Šalim se, Aleksa Frajt. Ovaj, trema te je spucala baš onako pošteno, ali dobro, nisi se dao. Nisi se dao, ostao si na nogama do trudio kraja. Trudio sam se. Pomislio sam u jednom trenutku, rekao sam čak i Željko, rekao pade. Ali je sve kako treba. U uvodu u pesmu je bio fenomenalan, onda si se razgalamio. Ovaj, kad je došao refren si se razgalamio, ovo tebi nije visoko da znaš čisto, nek, da to uvijek imaš, imaš u glavi. Nije, ne mora jače. Znači, ako je jače, onda je dreka. A u stvari ovo je tvoj neki tonalitet koji ti možeš stvarno da hendlaš lagano. Čisto ti ovo govorim sad kao kolega ko lezi. Da znaš, ko lezi.
Ovaj, da znaš da uopšte ne moraš, znači, ono, sledeći put kad... mislim, znam da, da Trema ovde igra jako veliku ulogu u tvojoj glavi trenutno, to jest igrala je, ali stvarno jako lepa boja glasa, lepa kontrola glasa, imaš te uzdahe i krajeve, imaš i frazu, sve pet. Svaka čast. Hvala puno. Vidi kolezi. Hvala kolezi. Hvala kolezi. Saletu, rekao je sve. Ej, nema treme nikakve. Ja sad evo kad sam vidio da ti imaš 18 godina. Mislim, ovaj, glupo da kažem, ali ja kad sam imao 18 godina, počeo sam da sviram na Lukasu. To je splavao jedan ovde. E. Tako da nema treme, samo se opusti, veruj u to što radiš i ko da nikog nema ovde, to je to. Hoći, tako, hvala. Takav stav moraš da imaš. To je to. Uživaj. Hvala puno.